Kratke rečenice s nego. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. On ne radi ovdje, nego tamo. On ne radi ovdje, nego tamo. On ne radi ovdje, nego tamo. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ona ne igra nogomet, nego tenis.
Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. On ne radi ovdje, nego tamo. On ne radi ovdje, nego tamo. On ne radi ovdje, nego tamo. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. Ne pijem kavu, nego čaj. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. On nije učitelj, nego učenik. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona nije učenica, nego učiteljica. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ona ne igra nogomet, nego tenis. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne idemo avionom, nego brodom. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne volim mačke, nego pse. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. Ne pijem vino, nego vodu. On ne radi ovdje, nego tamo. On ne radi ovdje, nego tamo.
On ne radi ovdje, nego tamo. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ona ne gleda filmove, nego serije. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Ne jedemo unutra, nego vani. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati. Neću trčati, nego plivati.